prvom mjestu se zahvaljujem njegove ekscelencije gospodinu Sejfu Alatu-Mukašegu, ambasadoru Tunisa, posebno zahvalnost drugoj opštini Pirot za gospodinu Vladanu Vasiću, direktorki galerije Radmilu Glatković, mom mentoru i učitelju magistru Petru Đorđeviću i brojnim saradnicima koji su učestvovali u osmišljavanju ove izložbe. Da njih nije bilo ova izložba ili je ne bi bilo ili ne bi bila ovakva kakva jeste. Što se tiče mog slikarstva, zaista se trudim da predstavim svet koji toliko volim i da pobegnem od teških tema. Ovde su spojene moje dve velike ljubavi, putovanja i slikarstvo. Moje trajno opredeljenje već duže vremena je Mediteran i zaista uživam u lepoti mora i u lepoti Mediterana. Ove četiri zemlje su predstavljene zato što sam u svakoj boravio najmanje po dva puta, jer od prilike mi je najmanje dva boravka trebalo da mogu da osmislim atmosferu, jer vidjet ćete, svaka zemlja ima svoj kolorit, svaka zemlja ima svoju atmosferu i verujem da se razlikuju. Verujem da pažljivom posetiocu neće biti teško da već na prvi pogled odvoji Maltu od Tunisa, Tunis od Grčke i sl.